I pozdrav ljudi, dobro došli u još jedan novi klip sa Remom i danas nastavljamo da gledamo ono što smo već propustili i što smo stali, PGL Major Champion Stage najbolji potezi, tako da iskreno jedva čekam da vidim šta smo sve propustili, ostalo nam je još jedno polufinale, naravno veliko finale da ogledamo, mislim da će biti baš zanimljivo. Ja imam sve spremno, vi kao što znate, ukoliko ste novi brzo bacite like i subscribe i naravno ukoliko želite da gledate Counter koji ja igram, trovo.live, kosticeta Rema i dođete da banemo malo, da pričamo i tako to zezamo, sigramo GeoGuessr, Make It Meme i tako te neke naše forice. Neću previše da vas zadržavam, ajmo mi direktno u klip da vidimo šta se to ovdje izdešavalo u polufinalu drugom i naravno u velikom finalu. Evo ga. Mr. Snappy, jedan. Jo. Ajmo. Pokaži šta znaš Snappy, tako je bre. Ents, koliko mi je drago za Maddena, brate. Prvi playoff majora, prvi major ako se ne varam. I brate, došao dečko do polufinala majora, duže to je. Op. Pit, jedan, dva. Uff, da li je realno da uopšte nije bilo više highlightova na Njuku? Nemoguće, brate. Jer ovo je već druga mapa između Enca i Navija. Nemoguće da nije bilo, brate. Mr. Simple. Hoće da farma, Mr. Simple. Je baš uzao 4K ili Ace ovdje? Opa, vidio je. Ej, Sara! Sve je pokupio, sve što je htio je pokupio. Tako da, svaka čast. Tako ću ja od sad kad na streamu napravim Ace, pokazat ću ovako. Kakav otac. Već smo na Navi phase. Da vidimo. Broki. Kakav frag. Brate, koliko je dobro phase igrao, toliko je Navi loš igrao CT stranu Inferna. Puh. Kako je prs, brate. Neverovatno brz. Ma i 4 fraga, može. Ma i 4 fraga za njega, bre. 7-0. 7-0. Uff. Ali ga odvalio. Mr. Rain. Ajmo Mr. Rain, pokaži im brate. Pokaži im zašto si bio MVP. Opa. Ijao. Predobro brate. Je li ih on ace-ovo ovdje? Jao, jeste ovi. Ace-ovo ih je otac, zaboravio sam da ih je ace-ovo, brat. Ace. Nice. Svaka čast, kako je odigrao, brat. Poles. Kad je najbitnije. Ali bit. I kakav comeback navija na te strani ovog Inferna, brat. Biti perfekto. Pa vidio je Smokić. Jedan. Uff. Kako je brzo istrčao po bombu, brat, i uzeo ovo. Da li će frag, a? Jao. Kakav frag, kakav klač. I kakav comeback je bio na Inferno, druže. Kakav comeback je bio. Neverovatno. Htio sam opet da kažem bolest. Ali neverovatno. Mr. Rain. Da, Rain je ovdje ubio trojicu, ja mislim, brate, da.
Ali zato je bit tu. Ali zato je bit tu, 10 HP-a. Oni perfekto. I jao. Karga nije trebalo ovako da istrči iskreno. Jedan. Pobego Broki. Kakav klač, iskreno Navi se neverovatno comebackovo na te strane. Ali Karigan ovde, ovo je najbitnija tri fraga u životu koje je imao na Major, brad. Gle ovo, jedan, dva, ajmo još jedan. Ajmo još jedan da pecne, brad. Ma dođi bre! Kakva tri fraga Karigana, brat. To ih, ja mislim, i odvelo u overtime. Ova tri fraga ih je odvelo. Iskreno, prva mapa finala je bila predobra kad su krenuli da se comebackuju. I Broki. Broki za pobedu. Jedan. Dva. 19-16 na kraju, brata. Vodili su, imali su baš dobar half. Ako se ne varam, 11-4 ili 12-3 half. Ili ne, 10-5 bio half, pa videli smo valjda. Ne znam, videli smo Reina malo pred, otišao mi mozak, pustite me. Broki. Flešić lagani. Opa. Opa. Ma Broki. Može i M4-ka za njega kad nema AWP. Može i M4-ka za njega. Uff. Smokčići i Vej. Ali brate, kako je dobro igrao Rain, bolest. Brat, kako brat, kako? Ubio ga Bit, brat. Ali Mr. Bit? Ovo isto bio veliki troll od strane Faze-a, brat. Veliki troll od strane Faze. Vidi ga, Rain i Bumiće tamo bi gledao. Uff, koja glava, brate. Vidio je bombu. Bomba je pala ovde, tako da su i tu pogrešili. Uff! Bit ih je držao, brate, na njuku, koliko toliko. Bit ih je držao na njuku, koliko toliko. Ali nedovoljno dobro. Rain je igrao najbolji game ikad. Bolest koliko ih je ovde držao, brat. Bolest koliko ih je ovde držao. Gde? Ne može, brat. Još ga je ubio na kraju, ja mislim, bombom. Da. Bomba digla i njega, i ovog. Ali, brate, iskreno svaka čast kakvi mečevi. Stvarno, neko, na početku nije delovalo kao finale u onom Infernu da je doprinelo, znaš, kao hype u Majora i to, ali na kraju, stvarno, Major je bio savršen, da budemo realni. Bilo bi još bolje, naravno, da je G2 bio u finalu, ali šta je tu, možda sledeći Major, koji je takođe najavljen, mislim da počinje negde krajem oktobra, završava se negde 15. novembra, što je savršeno, posle toga ima svetsko prvenstvo u futbalu. Ništa, braćo moje, hvala vam puno što ste gledali. Vi, naravno, ukoliko niste, lajkujte, subscribeujte se i tako to, i znate, kao što sam i do sada već puno puta rekao, opet sam zabao, ne znam šta mi je danas. trovo.live/rema ukoliko želite da gledate Counter i naravno kao što znate vi nastavite gledate da moje nastavite da gledate Deathmatch i samo nastavite da frame.